i očevi, i majke, i bake, i deke, posebno vas spominjem jer smo zaista sarađivali jako lepo, veoma uspešno. Jedna generacija koja je ostala u posebnoj uspomeni meni, a koliko sam videla i vama. Deca su divna, odrasli su, u peti razred su otišli spremni sa puno volje, tako da im želim da nastave i tako, sa učenjem, lepim ponašanjem, sa lepim vladanjem. I jednog dana će oni biti deo našeg društva koji će puno doprineti da se sve bolje razvija. Ja bih posebno pozdravila našu razrednu, njihovu razrednu Jovanu Pinčev. Pozdravila bih i vašu nastavnicu engleskog Jelenu Mijatović, koja je došla u naše odeljenje, prirasla nam za srce i to je neki poseban susret bio i njihov i vaš, gde smo se vezali, ja mislim, u jedno neraskidivo prijateljstvo. Prikažite sebe, ono što najbolje znate, svirati, pevati, glumiti. Ja želim samo da vam se zahvalim na svemu. Vi znate, tih 4 godine puno toga smo prošli, proživeli, zajedno razgovarali. Moram da vas pohvalim, izuzetna saradnja, redovno ste dolazili i to je sve išlo ka jednom lepom napretku vaše dece. Ja vas pozdravljam i želim i deci i vama sve najbolje i hvala vam puno. Thank you.
Jagoda!
dobru i u bedi, drugarstvo ti zlata vredi. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše i od šume i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše i od šume i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Ako imaš dobrog druga, nevolje će brzo proći. Kad naiđe bolest, tuga, bez poziva drug će doći. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše i od šume i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše i od šume.